upravo stižemo sa velike turneje. Obišli smo toliko gradova, festival je zaista bio divan. Prosto ne postoji sada šansa da vam kažem šta je bilo najlepše na toj turneji, jer je sve bilo divno. Takvi gradovi, Venecija, Lisabon, Madrid, Barcelona, to se jednom u životu viđa, pogotovo sa folklornom porodicom. Recite, koji su bili ansambli su prisutni? Vi ste našu zemlju predstavili praktično. Tako je, mi smo bili jedini ansambl Srbije, bili su Portugal, Tunis, Turska, Grčka, prosto ne mogu da se setim. Bilo je 10 zemalja sve ukupno, ali mi smo bili jedini ansambl iz Srbije. I vaši utisci onako, da li ste, ja verujem u to, sigurno da ste na pravi način našu zemlju predstavili? I mi isto mislimo tako, a i aplauz publike isto tako kaže.